Evo kako vidimo, imamo dva Tuzlaka kako razgovaraju. Sada, koja je tema? Vjerovatno ovaj dole što nosi pod ovom rukom je neka knjiga, jel, a ovaj ovdje drugi kaže nisam pročitao sam tu knjigu, pa ovaj njemu kaže kako nisi pročitao moju knjigu? A ovaj kaže pročitat ću. Pa kad ćeš pročitat? Kad je već izašlo izdanje ovih Drvenskih bajki, jel, ovo treće izdanje ovih Drvenskih bajki. Centar Tuzle. Jel mogu nešto da vas pitam, molim vas? Ja nisam odavde. Da, niste odavde, a nije bitno. Da li ste vi šta primijetili? Zašto Tuzlanki imaju ovako tanak struk? Da to nije zbog one čuvene guje. A znači ta čuvena guja nije... Nije ona engleska. Da, ali znači ona nije opasala Tuzlu, već opasala sada oko... Tuzlanke oko struka i zato su tuga... Da, i zato... Mali su. Mnogo hvala. Iako niste odavde, znači... vi ste to zapazili. Ja sam to pročitala. Da. Evo, ovo je centar. Znači, ovaj nosi ove Drvenske bajke, ali rekao je na kraju da nije on pisao Drvenske bajke, rekao je samo da on će njemu pročitati Drvenske bajke. Evo ovom ovdje.